Dobroveče, Univerzitetska biblioteka vas pozdravlja po 13. put u okviru ciklusa Slovenska i Srpska fantastika. Danas će naš glavni gost biti Mina Todorović, koja će razgovarati sa Tijanom Tropin. A ja ću vam govoriti o jednoj alternativnoj istoriji ukrajinskog pisca koji se zove Aleksandar Irvanec. Aleksandar Irvanec je čovek koji se u književnosti pojavio u okviru grupe Buba Bu. To je jedna od najpoznatijih savremenih književnih grupa u Ukrajini. Oni više ne deluju kao jedinstvena grupa, ali već predstavljaju značajnu činjenicu u istoriji ukrajinske književnosti 90. i 2000. 2010. godina, već su 30 godina na književnoj sceni i jedan od članova, je najstariji član ove grupe, je poznat i nekim čitaocima u Srbiji, budući da je dolazio 3 ili 4 puta, to je Juri Andruhović. 2003. godine je Klio objavio njegov roman Perversija, a potom je dolazio raznim povodima, jednom je bio neki ciklus u ukrajinskoj književnosti, dolazio i na fakultet. I u okviru ove grupe, budući da je on najstariji član te trojke, pošto svako od njih troje imao nekakav nadimak, Juri Andruhović je bio patrijarh te grupe. Aleksandar Irvanec je u toj grupi nazvan blagajnikom ili rizničarem, a Neborak je bio tužilac, prokurator. Ova grupa se pojavila krajem 80-ih godina, u vreme kada je već bilo jasno da stari modeli socijalizma nestaju, a sam Andruhović je našao svoje istomišljenike u Neboraku i Irvanciju u tome što su svi oni voleli taj neki karnevalsko-humoristički pristup. I oni doista su autori koji u različitoj meri, ali su doista skloni tom nekom smehovnom viđenju i kulture, s tim što je naravno postoji razlika između njih. Svi su oni krenuli kao pesnici, ali su vrlo brzo počeli da pišu i prozu. Aleksandar Irvanec je takođe prve svoje književne tekstove objavljivao kao pesnik, ali posle toga objavljivao i drame. Njegove drame su prevedene u Hrvatskoj dok je tamo bio Juri Lisenko, zamenik ambasadora, koji je pre toga bio i u Beogradu. Postoje neke od veoma poznatih pesama Aleksandra Irvanca koji on često izvodi i on je kao i Andruhović veoma teatralan izvođač svoje poezije, recitator. To je neka tradicija koja u Ukrajini postoji i koja doista kod nas nema čak ni zametaka. Tako da u Ukrajini, recimo, kada se čita poezija tih najpoznatijih pesnika, bude po 500-600 ljudi, ispuni se sala, i to je nešto doista što je lepo videti, ali doista takva vrsta potpuno teatralnog i uživljenog čitanja doista i vredi te publike. Pored poezije i drame, Aleksandar Irvanec je pisao i prozu i jedan od njegovih romana, to je ovaj roman, zove se Rivne rovno, je knjiga o kojoj ću ja danas govoriti. Pored toga ima i pripovedaka,
ima i romana i drugih, Očam Imrija, ima Harkov 1938. To su sve tekstovi u kojima fantastika ima izvesno ili čak nekada i glavno mesto. To je autor koji voli alternativne istorije i zapravo moglo bi se reći da od četiri njegova velike knjige koje bismo mogli da nazovemo ovim romanima, znači tri imaju te elemente. Uključujući ovaj poslednje njegovu objavljenu knjigu u kojoj se ranije dešava u Harkovu. Rivne, to je ukrajinski naziv za jedan grad u zapadnoj Ukrajini, a Rovno je ime tog istoga grada, ali na ruskom. I u tom romanu se pojavljuju zapravo sve te osobine proze Aleksandra Jermancija, koje su karakteristične za njegov odnos prema svetu. On je čovjek koji ume da bude veoma satiričan, ali voli i fantastiku. I u suštini, u jednoj rečenici bi moglo da se predoči šta ova knjiga predstavlja, ako bih vam rekao da je to u suštini roman u kome se pripoveda o tome šta bi bilo u tom gradu Rovno ili Rivno kada bi tamo bio napravljen Berlinski zid. I to jeste priča o podeljenom gradu koji naravno nikada realno nije podeljen, ali pisac je sebi postavio takvu inicijalnu poziciju da je glavni junak koji se zove Šlojma Ecirvan. Ako pročitate ime glavnog junaka, vi ćete naravno brzo shvatiti da je u prezimenu glavnog junaka sakriveno prezime samog autora, zato što je to Irvanec, samo su premešteni slogovi. I u tom smislu glavni junak doista ima neke crte i autobiografske, mada pisac izričito na kraju, na poslednjoj strani, govori da nema nikakve sličnosti između bilo koga lika u romanu sa bilo kojom osobom iz stvarnosti, niti da naravno da je grad Rovno ikada bio podeljen, što je doista realno tačno. I sada se postavlja naravno pitanje koje su te glavne ose ovoga teksta, budući da sam već rekao da je to jedna alternativna istorija sa satiričnim elementima. Znači, ono što u samom tekstu romana nije najtačnije određeno, tamo je određeno tačno datum, sve se odvio jednom danu, 17. septembra, ali piše 2000 i sa zvezdicama, 2000 i neke godine, u tom smislu to je vreme kada je knjiga i objavljena. Znači, u to vreme, naravno, nije bilo političkih događaja koji bi odgovarali onome što se opisuje u ovome romanu, ali u toj knjizi naravno su prikazane mnoge realije tada postojećeg grada i kao što vidite na toj naslovnoj strani je prikazana mapa toga grada i nacrtan je i taj zid koji predstavlja u stvari jednog od glavnih motivacijalnih jezgara u samome sižeu. Evo, tu ide taj zid. I tako se i zove roman Rivne Rovno. Ovde piše Stjena, to je zid. I na jednom mestu piše Tobože roman. Ima i takav jedan podnaslov. I u tom, ova knjiga je objavljena u jednoj ediciji koja se zove Defiljada. Cela serija knjiga alternativnih istorija koje su objavljivane u gradu Lavovo se zove Defiljada po možda najpoznatijoj
alternativnoj istoriji u savremenoj ukrajinskoj književnosti, Defiljada u Moskvi ili Parada u Moskvi, koju je napisao jedan drugi pisac, Koželjanko, i po nazovu, naslovu tog njegovog najpoznatijeg iz serije alternativno-istorijskih romana se je nazvana i cela serija tih alternativnih istorija, budući da ovo jeste alternativna istorija, naravno, nalazi se i taj simbol same te biblioteke i ona je vrlo vizualno zanimljiva zato što se drži fotografije samog Rivna ili Rovna. Evo, ovo je, recimo, fotografija parka. Ima ovakvih ukrasa koji očigledno aludiraju na socijalističko doba. Ja ću vam sada objasniti otkuda takva simbolika u ovoj knjizi. Glavni junak je, dakle, pisac, i ovo je knjiga i o književnosti u nekakvom živom, aktualnom tom svom trenutku, ali opet sa, dosta iz jednog satiričnog ugla. To je knjiga u kojoj se glavni junak sticajem okolnosti u noći kada je stvoren zapadni deo grada, koji je kapitalistički, koji je ostao odeljen, sticajem okolnosti on je tog dana prešao u grad i nije mogao da se vrati u svoj stan, budući da je preko noći podignut zid. I sada počinje da se gradi jedna složena priča o odnosima sa dve strane toga zida, u kome je istočni deo vezan za socijalističku Ukrajinu sa svim elementima najrigidnije sovjetske kulture i zapadni deo koji, kao što je bio zapadni Berlin, predstavlja nekako kapitalističko ostrvo u tom socijalističko-komunističkom svetu, u kome se naravno po bogatstvu ne može meriti sa socijalističkim Rovnom, koje je i ruskojezično, dok je Rivno, znači, ukrajinsko. I naravno u kontekstu ukrajinskih političkih dešavanja u tim godinama, u kontekstu, recimo, knjige Mikole Repčuka, velikog i značajnog politikologa, njegova knjiga je prevedena ovde 2003. godine i objavljena u Univerzitetskoj biblioteci, koji je govorio o dve Ukrajine. Naravno, ta ideja je bila veoma aktuelna i kao što je sam Koželjanko tu ideju veoma mnogo upotrebljavao, tako i Aleksandar Ižvanec tu ideju koristi u ovome svome delu. Ono što je karakteristično, naravno i zanimljivo u ovome tekstu je da glavni junak na početku romana dobija pismo u kome mu se dozvoljava da poseti svoju porodicu koju nije video nekoliko godina i to se dešava sve na dan kada on treba da učestvuje na premijeri jedne predstave po njegovom tekstu koji postavlja u gradskom pozorištu koje se zove Slobodno pozorište, kao što je sve u zapadnom Berlinu nazivano Slobodnim. Na toj predstavi on treba naravno da bude prisutan, ali on, budući da je dobio jedinstvenu priliku da ode da vidi svoju porodicu, on odlazi i počinje da mu se dešava niz neprilika u tom istočnom delu. Budući da on dolazi do svoje majke, njegove sestre tamo nema, pored majke tamo se nalaze neki policajci, majka je jako uplašena i on shvata da neće lako proteći taj njegov dan. Majka ga ubeđuje da sluša šta mu ti ljudi koji su došli, da bude pokoran i da radi sve što mu oni kažu. Međutim,
on ne shvata koliko je stvar ozbiljna i u principu pokušava da se iz toga izvuče. Nekako mu polazi za rukom i on dolazi najpred do svoje sestre, uz njenu pomoć počinje da izmiče, pošto on vidi da ga prate, ali u principu odlazi u park. I sad se odvija jedna interesantna i u suštini veoma zanimljiva i za ovaj roman veoma bitna paralelna linija ovoga romana. On počinje da se seća svoje mladosti. To je grad u kome on probao svoju mladost, to je kuća u kojoj on žive, on počinje da se seća svojih drugara, prvih cigareta, prve ljubavi, prvih poljubaca. Znači, i taj odlazak u drugi prostor za njega postaje i odlazak u drugo vreme. To jest, on se vraća u svoju mladost i prisjeća se dramatičnih događaja kada je u jednoj mrtvačnici prvi put video jednu golu devojku, to je bila neka devojka koja se ubila. Sa magnetofona je tamo tada zvučala muzika Beatlesa All You Need Is Love. U to vreme se on prisjeća svojih poljubaca sa ćerkom tog patologa koji je pregledao tu mrtvu devojku koja se ubila. I čitav niz događaja koji se njemu vraćaju u principu ga navodi da na neki način taj povratak u grad koji se u suštini nije izmenio u odnosu na taj grad koji se u zapadnom delu veoma mnogo izmenio za nekoliko godina, za njega predstavlja povratak i u mladost, to je sećanje na njegovu mladost. I u tom se njegove neprilike počinju da sve više i više komplikuju, zato što on hoće da nešto pojede, tu se nalaze neka tri huligana koji ga isprebijaju, znači on se vozi taksijem, na kraju krajeva ga sustiču ljudi koji su ga i pratili sve vreme i on tek pri kraju shvata u suštini da su sve to ljudi koji su njemu namešteni, da nijedna od tih ljudi koji on video toga dana nisu slučajni, da su svi oni bili deo zavere praćenja njega i na kraju on prisustvuje jednoj osudi njegove knjige i tu upravo te knjige, kako se zove i ova knjiga, znači on dolazi na neki plenum partijski u kome svi govore, ali krajnje kritički, o njegovoj knjizi. Znači, glavna tema tog susreta i sve što mu je bilo namešteno je i smišljeno od strane ljudi koji su ga tu pozvali, je bilo smišljeno zato da on bude, znači, prisutan na osudi u kojoj sa te neke komunističke tačke gledišta ga osuđuju svi koji su dobili zadatak da to učine. Naravno, uz jednu oštru polarizaciju i asocijacije na aktualne književne prilike u Ukrajini tih godina, mnogi stvari se tu izvrću i, recimo, konkurs za popularnu književnost koji se u Ukrajini odvijao tada pa i do danas, koji se zove Koronacija slova ili Koronacija reči, u ovom romanu se naziva Kremacija reči. Mnoge aluzije na bubaiste i na samog Jermaceja Andruhovića takođe su posejane u tom delu, ali su oni prikazani kao nekakvi zapadni degenerati koji ne odgovaraju u jednom svetu koji bi i vrednostima tog socijalističkog nekakvog poretka. I između ostale, ovo je sad prevod Jaroslava Gombilja koji je napravljen pre jedno 15 godina. Taj prevod nikada nije objavljen, ali u principu postoji. Opisuje se, znači, kako jedan za drugim se javljaju govornici koji po partijskoj dužnosti osuđuju tu knjigu. Pa kaže ovako:
Kirbukević Uljana Josipovna, muzilja, predradnica, seoske zadruge Džumbula iz sela Starog Rokitinskog rejona, počela je svoje izlaganje rečima. Ja sam majka, hranim četvoro dece, dva dečaka i dve devojčice. I zato mi je strašno čak i da pomislim da bi im mogli doći do ruku opusi pseudoknjižarnika Ecirvana iz zapadnog sektora grada Roma. Takve knjige mogu u sebi samo da nose zlo, da seju mržnju, da spaljuju među ljudima najstrašnije odnose ispunjene zlobom i krvavom međuljudskom netrpeljivošću. Ja nisam čitala te knjige, ali pozivam sve prisutne da učine sve moguće, sve što je u njihovoj moći da odbrane dolazeće pokolenje od remek dela, po znacima navoda, ovakve vrste. Opisani u takvim knjigama izmišljeni događaji, iskrivljeni međuljudski odnosi ne uče ničemu dobrom. Oni samo čoveka guraju na klizavu stazu lakog života, na put degeneracije i put degradacije ličnosti. I tako dalje, javljaju se i drugi kritičari koji iz raznih sumnjivih institucija koji osuđuju ovu knjigu i u principu na kraju kada Ecirvan već počinje da se pribojava da li će on uopšte izaći iz tog istočnog rovna, ti policajci ga odvode u jednu još važniju instituciju od Doma za idejni rad i predlaže mu jedan od visokih članova vlasti iz tog dela grada da otvori zatvoreni prolaz u kanalizaciji između dva grada i da će nekakvi specijalci iskoristiti taj njegov postupak da zapravo osvoje taj zapadni deo grada i da ga učine svoj. Puštaju ga, on se vraća u zapadni deo grada na tu premijeru. Ključ koji mu je dat da se spusti uz detaljno objašnjenje kako će to da učini, on ostavlja u kući. I sad tu pisac je umešao jednu mačku koja čudesnim načinom do teatra donosi taj ključić, stavlja mu ključ na dlan i on odlazi i doista u podrum tog teatra i otvara taj prolaz. Znači, to je na neki način i finale ovoga romana. On se tu i završava. Predstavlja zapravo jednu alternativnu, dakle, istoriju u kojoj se taj drugčije ispričana istorija dešava u suštini u momentu kada se realno i dešava radnja romana i realno u vreme kada je pisac situirao, znači kada je knjiga izašla. Znači, nema nikakvih pomeranja u odnosu na nekakvu dalju ili bližu prošlost, ali u principu to pomeranje se odvija na taj način što se sama slika o jednom doista u to vreme već prošlom periodu jednog sovjetskog totalitarnog vremena prikazuje vrlo živahno. I naravno, Irvanec je čovjek najveći deo života proživeo u takvom svetu. Njemu nije bilo teško da takav svet opiše, ali ono što je interesantno u suštini da na tom dodiru između dva sveta, između onoga kakav je on nekada bio i svet iz koga je on došao, to je sada već iz nekog zapadnog, sveta uređenog na zapadni način, doista postoji jedan oštar konflikt koji u mnogim detaljima doista na jedan smešan i satiričan način predstavljen. Počeo od toga da glavni onak puši goloaz, da od njega se stalno grebu ti policajci za koje to predstavljaju nekakvu veliku čast u principu da takve cigare oni ne mogu ni da vide, a kamo li da popuše. Znači, i na tim stalnim dodirima između dva sveta u suštini
se gradi takva priča. Naravno, uz puno aluzija na književne prilike i život književnih procesa uopšte u Ukrajini tih godina, ovaj roman sa jedne strane predstavlja zanimljivo štivo za ljude koji su tada promišljali te odnose i moguće puteve Ukrajine. U tom smislu, doista kada bi se govorilo o mogućnostima da se ovo delo prevede, ono, iako ono već postoji u prevodu, ali nije objavljena ta knjiga, ona je složena za prevodu toliko što neke igre, reči su tu doista jako teško prevodive. Neki aspekti, jezički aspekti ovoga teksta takođe bi bili teško shvatljivi ljudima koji ne shvataju lingvo-kulturološku situaciju u Ukrajini, u kojoj doista postoji jedan i takav nekav mešani jezik koji se u Ukrajini zove služik, koji predstavlja jednu mešavinu ruskog i ukrajinskog. Pisac koji živi u toj sredini vrlo se lako poigrava sa tom vrstom nekakvog mešanog jezika, ali u principu bilo bi teško shvatiti svima koji nemaju takvo, takav jezik, o čemu se zapravo tu radi. To bi recimo moglo da bude shvatljivo Srbima 18. veka, kada je postojao takav nekakav međujezik ili mešavina jezika, ali već današnjim Srbima to ne bi bilo prosto niti blisko, niti razumljivo o čemu se tu radi. U tom smislu, ono što doista predstavlja nekakvu teškoću u prevodu, možda čak i nemogućnost da se prevede sve ono što ovaj tekst sadrži, na neki način možda i sužava neki receptivni horizont ovoga teksta, ali on sam po sebi i pored toga bi mogao da zadrži neke vrednosti, posebno one vrednosti koje se sastoje u njemu u tom satirično-humorističkom aspektu i u tom oprostorenju vremena u suštini, o toj mogućnosti da osoba, eto, prostim prelaskom u drugi deo grada koji je ostao onakav kakav je bio, doista u jednom danu može da se vrati u svoju prošlost, a da to ne bude samo kao sećanje. I to bi bilo od mene za danas sve. Ja bih sada zamolio Tijanu Trofin i Mirnu Todorović da sedu ovde i da razgovaraju o fantastici i fantastičkoj književnosti Mirne Todorović. Još jedne realistične knjige za decu, Ja i mleko vode, koja je nedavno objavljena. E sada, pre nego što Mina uzme reč, ja bih volila samo da pomenem nešto što mi se čini dosta bitnim za kontekst pojavljivanja prve knjige Virove, odnosno Vira svetova. Ta prva knjiga je objavljena 2003. Nekoliko godina nakon što je nastala, koliko znam. Međutim, u tom trenutku kod nas srpska fantastika je i dalje bila pre svega područje omladinske literature i književnosti za odrasle. Jeste da je
Hobbit objavljen na srpskom još negde krajem 70-ih, jeste da su i Prosvetina plava ptica i različite druge edicije objavljivale dela epske fantastike namenjena pre svega omladini u manjoj meri deci, ali naši autori se i dalje nisu nekako bili odvažili u te vode. U tom trenutku 2003. Harry Potter tek recimo počeo se prevodi objavljen na srpskom. Jednostavno, toga još nije bilo, postali su neki dosta stidljivi pokušaj i čini mi se da je među prvima, zajedno sa recimo Draganom Abramović ili Zoricom Burović, Mina Todorović osetila, hajde da kažemo da je došao i taj trenutak da se napiše jedna klasična trilogija epske fantastike za decu kod nas. Ako bi mogla nešto ti da nam kažeš o tome šta te pre svega podstaklo na prvu knjigu, na njeno pisanje? Pa, prva knjiga je verovatno krenula da se piše u mojoj glavi, pošto meni znaš da treba uvek nekoliko godina da bi uopšte počela da pišem, još krajem gimnazije, pa onda ja sam je završila skoro onako kako jeste, kad sam imala 26 godina. I Vir svetova jeste knjiga koja u sebi možda ima najviše nekog, one mladalačke polemnosti, neke čak i naivnosti u odnosu na druge dve knjige Gamiža, pogotovo u odnosu na Magnu. Ne mogu da kažem da sam imala neki poseban osjećaj da je trenutak meni bila potrebna ta knjiga, zato što sam mnogo toga zamerila Tolkienu, koji očigledno jeste bio inspiracija za Vir svetova i vrlo je uticao. Te neke stvari sam razrešila u Viru svetova. Posle toga je Gamiš, ja mislim, pa znači on je kad sam imala 39-40 godina, tu je negdje, čini mi se, objavljen, znači 15. godina je do sledeće knjige i ona je produkt žene koja već ima decu i koja je drugačija, potpuno od devojke koja je zamišljala Vir svetova. I onda na kraju Magma, koja je po meni najkompleksnija, mada to vrlo često ljudi ne prepoznaju. Sad, izvini, jel, na pitanje neko, znam da si postavila pitanje, a da ja nisam tačno odgovorila, sem te da je, znači, pa, mnogo ranije. Pa ne, htjela sam da pitam nešto o, recimo, uticajima, pre svega književim, i na to je zapravo odgovor koji znam od ranije, Tolkien, da je on presudan. Meni se činilo prilikom prvog čitanja da recimo K.S. Lewis sa svojim hronikama Narnije takođe je uticao, ali to si ti opovrgla u jednom od naših prvih ovako javnih razgovora. Jeste, ja sam Narniju čitala u stvari tek kad sam kupila deci. Tako da pre toga nisam. Sad, što sve to zajednički provejava nekako, i prvo što Tolkien i Lewis su se preplitali i razgovarali i nailaziš i na njihove razgovore, rasprave, pa onda ono što mene kao ljubitelja životinje jako pogađa, da je Lewis bio apsolutno za najsurovije eksperimente nad životinjama, pravdajući to ljudskom potrebom da se nauka razvije, da životinje nemaju osjećanje i da ne osjećaju baš ništa ni bol. Tako da moguće da je kroz to nekako i mislim da je došlo do mene i ono što je pisao, mada opet ne bih rekla da je on bio neki pozitivan uzor koji bih uzela u tom smislu. Više polemički uzor, kao što recimo i Pullman u svojoj trilogiji takođe vrlo polemički obrađuje različite Lewisove teme, ali to je uvek jedan plodonosan dijalog. Ne, to je tačno, da te uvek navede, ne navede te slaganje, da nešto počneš da pišeš, da počneš da razmišljaš, nego ne slaganje. E sad, bitno je da je dovoljno duboko ne slaganje, da te stvarno uvuče. Kod mene, to sam verovatno više puta rekla, kod Tolkiena mi strašno smeta ta hijerarhija koja postoji i koja ne dopušta jednom hobitu da pređe u klasu drugog hobita. Nije bitno koliko je Samwise simpatičan, nije bitno koliko je on dao, koliko je učinio,
on će ipak na kraju biti samo Frodo sluga. I to mi je smetalo. Ono što mi je smetalo, smetalo mi je ta melankolija vilenjaka narcisoidna koji napuštaju Lothlorien bez, sa tugom, mislim, oni, ali ne prema Lothlorienu, nego prema svojoj sudbini, što oni moraju da odu, to je druga stvar koja mi je smetala i ovaj nedostatak stvarno ženskih likova, opipljivih kod Tolkiena, to je treća stvar, najmanje bitna u svemu tome, a posle se pokazalo da u stvari u Birovima, iako su dva, da kažeš, penzionera, glavni likovi koji postaju dečaci, mislim da je većini ipak Nikuš, znači taj lik glavni. To je zapravo bilo sledeće pitanje. Upravo o likovima se radi, jer čini mi se da u Viru svetova najveću vrednost i najveći iskorak u odnosu na taj standardni model takozvane portalne fantastike koji neko iz našeg sveta, recimo, propadne kroz rupu i dođe u drugi svet, gde je sve magično i čarobno. Najveću promjenu čini upravo to što su dvojice junaka starci, penzioneri, koji se na drugom svetu podmlade. U ovom podžanru portalne fantastike glavni junaci su vrlo često deca ili vrlo mladi ljudi. Nije uobičajeno da su u pitanju ljudi koji su zaista već na nekom kraju tog svog profesionalnog i gotovo životnog veka. I Mina je tu načinila jedan vrlo lukav iskorak, jedan mali, kako da kažem, jedan mali trik, tako što je te svoje penzionisane profesore podmladila. Tako da mi kao prvo ne pratimo jednog izabranika koji je specijal, nego pratimo dva ravnopravna prijatelja, Ljutu i Dobricu. A potom, i tu se vrlo lepo vidi zapravo način na koji u strukturi Vira svetova dolazi do izražaja ova pobuna protiv tih fiksiranih klase i vrsta ljudi i uopšte živih bića. Kao prvo, svi članovi družine su ravnopravni, a kao drugo, dolazi do vrlo značajnih promjena i u njihovom statusu i u njihovoj prirodi. I mislim da to je jedan vrlo važan moment i pre nego što se usredsredimo na lik Mikuš koji čini mi se svim čitaocima miljenica, volio bih da čujemo još nešto o toj promjeni koju Dobrica i Ljuta doživljavaju na samom kraju kad pojedu zrnale ili bale. Pa, u stvari ja stojim pri tome, prva rečenica knjige je da su osobenjaci najbolji deo čovečanstva. I smatram da to i deca isto tako mogu da shvate, zato i kreće stvarno deča knjiga tom rečenicom. Njih dvojica samim tim što su osobeni, oni su spremni i na promjene, na prihvatanje nekog sveta koji je potpuno drugačiji od njihovog. I čini mi se da tu postoji još jedna stvar, obično neko naš dospeva na čarobni svet i onda tamo se svašta izdešava da bi se obogaćen iskustvom vratio na naš svet i tu se nekako zatvara. Meni je bila ideja da uvek ta veza ostane. Da postoji mogućnost da uvek odeš na taj drugi svet, makako je bilo u mislim ili ovako, ali da možeš da odeš i da nema potrebe da se zatvaraju ta vrata, nego da taj vir u stvari uvek postoji i da ćeš ti i na drugom svetu lakše funkcionisati i lakše se prilagoditi ljudima koji su bliski tebi po interesovanjima, po načinu na koji posmatraš uopšte šta doživljavaš kao dobro, šta kao loše, nego što su ljudi u svetu gde si ti rođen. Nego je to tvoj izbor da ti odabereš ljude ili čarobnjake ili, ne znam, veštice sa kojima bolje funkcionišeš. Jeste, Dobrica se po meni više izmenja nego Ljute, jako kod Ljute postoji to, ali Dobričina nikad se nije svađao do tog sveta dok nije naletao na Mikuš i počeo da se svađa. Navela bih mu to da malo postane agresivni, malo borbeniji, ali je Dobrica koji je do tada bio potpuno udaljen od svega i neslim da se u bilo šta emotivno upusti,
ipak tamo shvatio koliko je stvari ljudi životinja zavolao. Pa je po meni on ipak više profitirao nego ljuta, a ljuta je nagrađena tim što će postati čarobnjak, pa će postati vilenje. Čarobnjaci su po meni malo uvek iznad, to mi je Magdalena pitala jednom koja mnogo voli vilenjake. Vilenjaci su prekrasni, ali čarobnjaci stvaraju. I tako stižemo do lika Mikuš, koji je, čini mi se, zaista najveći plus ove prve knjige. U pitanju je lik vrlo mlade veštice, deteta veštice, i to je svakako najživniji, najsimpatičniji, najoriginalniji lik u knjizi, koji se pre svega izdvaja vrlo specifičnim govorom i jezikom, koji sa jedne strane jeste iskvaren, kao što veštice i vešci u tvom imaginarnom svetu sve čega se dotaknu kvare, ali sa druge strane on je toliko živ, pun boja i plastičan, da toliko pun humora, da zaista predstavlja jednu od najjačih strana u knjizi. Znači, da li je postojala neka konkretna inspiracija za Mikuš ili neka naročita želja da njom nešto iskažeš? Pa, to sad za Mikuš jezik, to je vrlo često pitaju i sad, baš pred ovaj razgovor, u stvari shvatim, evo 55 godina imam, da je meni tog trenutka, pripremajući se za razgovor, setim se da smo imali u prvom, drugom, trećem razredu osnovne škole, da je došla devojčica sa Kube, zvala se, nadam se još uvek se zove, Mary Hernandez. I mi smo imali tada one spomenare, to mlađi ne mogu da se sete, ali stari se seće spomenara gde ostaviš neku pesmicu, i tu su bile one klasične, ide patka preko Save, nosi pismo na vrh glave, u tom pismu piše volim te najviše. Da bi meni Mary napisala u mom spomenaru, ide patka, pliva reka, nosi na vrh glave pisma, ti si moja najbolja drugarica. I ovaj, to je takav obrt bio da ste, ja to sam sve vreme, pa ja mislim jedno kad god sam pogledala, crkavala od smeha i onda te to inspiriše da izogličiš totalno nešto što je u stvari tako zakucano, čvrsto, zna se da patka mora da prime i da nosi pismo na vrh glave da bi se slagala sa drugim. Ona je sve to odbacila i lepo rekla šta je htjela i gotovo. Druga stvar, imali smo, moji roditelji su bili slavisti, dolazili su nam Bugari Ilija i Ana Konev, on je bio slavista, ona je istoričar, ona je govorila fantastičnim srpskim jezikom. Vrlo nalik Mikuš. I ja sam strašno volila da je slušam dok priča i mislim da ona je tu uticala dosta. Treće, naravno, onaj prevod Andrićev, ovde na Neša, gde ja mislim da to možda jedina pesma koju sam ja bila uspela da naučim na pamet, inače teško učim na pamet, to je čak na Tibet živi lama, ima tata, ima mama, i koja se završava zato zarez, kažem svim, idem nađem, družim s njim. E, tam je bila poslednja rečenica, idem nađem, družim s njim, i taj, u stvari, dek koji postoji, želje da pobegneš u nešto tako neiskvarno, tako mislim, ono da baš da briga streptomenciju, ne znam, sve sad sam pozaboravljala, ali da možeš da odeš i da se družiš, tako su i ova dvojica igrom slučaja propali na ljutino oduševljenje i dobričino očajanje. Propali su u svet koji je neiskvar. S tim što sam ostavila vezu, da bi posle i Gamiš bio i Magma bila, a sad pretpostavljam da ćeš me pitati za taj plan, pa sad da me pitaš. Možeš i sama odmah da nastaviš. E sad, meni je zaista vrlo zanimljivo i volio bih da malo i o tome čujemo. Ta prva knjiga imala neki pristojan uspeh, iako nije bilo reklame i marketinga kakvi se danas vrši. Imala je dva izdanja za dve godine, a posle toga je nastupila pauza. Dakle, između 2004. kada je izašlo to drugo izdanje, 2012. kada je izašao Gamiš. Tako da se tu svakako mnogo toga dešavalo u tvom životu i što je doprinelo Gamišu i onom
sad već zaista mnogo radikalnijim otklonom, tematskom, motivskom, stilskom u odnosu na Tolkiena, u odnosu na standardnu epsku fantastiku. Pa bih volao da čujemo nešto malo o tom procesu sazrevanja, ako može, i onda o Gamežu samo. Pa da, prvo tu su Agrafa i su se pojavili bića koja majka i dete imaju u sponu, ili će dete da usisa majčinu energiju, ili će majka detetovu energiju. I to je naravno bilo prilično, mislim da je jasno, ja sam dobila decu i glavni je problem bio da ja stvarno ne napravim neke ogromne greške, jer ti vidiš da svaki roditelj napravi neku grešku, ali je jako bitno da ona ne bude užasno teška i pogubna po dete. I u tom smislu su nastali Agrafa i koji su se nakon toga razvijali. Za Gamiža sam želala, kao što u stvari želim za svaku knjigu da bude različito, ja ne mogu da setim ko je rekao, ali da u ovom svetu ima dovoljno svega za neponavljanje i da stvarno nema potrebe ako i jeste, na primjer, knjiga postigla određeni uspeh, šlepati se na tome i, mislim, ono, uzjehati to i onda pisati jedno te isto. To nisam volao kod ljudi koji pravi muziku, da ti prepoznaješ da taj isti obrazac hita oni primenjuju ponovo, ne bi li uzeli još novca, nego daj probaj nešto drugo da napišeš. Ja se stvarno iskreno nadam da su moje knjige različite. To pre pisci mogu čitaoci da kažem, nego sam pisac, ali da sam se trudila da budu potpuno različite, jesam. U Gamižu se pojavio, možda sad to među svom decom najdraže dete, čarobnica stara koja se zove Rasejana Ranaja, koja je nešto što sam ja maštala da bih možda mogla da postanem neko dobar, staložen i tako, ne mogu da postanem i onda sam u jednom trenutku htjela i da je ubijem. Čak sam je i ubila, ali sam je posle oživjela i vratila, ali sam je napravila njen poseban svet, jer takva osoba mora da ima svoj svet i da bi ostala tako kako jeste. Ovdje već zalazimo u teren treće knjige, Zaseban svet. Da, to je posle u trećoj knjizi, ali ona se pojavljuje... Jel se pojavljuje u drugom Gamežu? Ja sam nešto naravno, da ne znam, pričamo o Zasebnom svetu. Da, u trećoj knjizi je napravljen za nju svet, ali kažem, ona mi je to, ona mi je omiljena ličnost. I Mikuš, naravno, njih dve su stvari kao dve strane medalje, jedna mlada, vrlo živčana, vrlo otvorena osoba i jedna izuzetno staložena, krajnje zaboravna. Mada moraju da imaju, jedna i druga su u stvari dobre, svaka na svoj način. I jedna i druga žele da pomognu, nesebične su i hrabre. Isto kao što su Ljuta i Dobrica, na prvi pogled potpuno različiti, ali ipak njih spaja ono da su oni pošteni ljudi, vredni, opredeljeni za nauku, da su dali sve, ceo svoj život biologiji koju vole, botanici. Tako da imaju nešto zajedničko, iako jedan vrlo hladan, veoma racionalan, drugi je emotivan, totalni. Ali, kažem, nešto zajedničko ipak mora da spaja sve te ljudi. E sad, ako bih mogla ja da se vratim na Rabra Grafaje, kad počnete da čitate delo epske fantastike, vi u principu očekujete neki standardni fond fantastičnih životinja. To mogu biti životinje koje su zasnovane na ovom nekom evropskom srednjovekovnom nasleđu, dakle, zmajevi, jednorozi, eventualno grifoni, po nešto slično, mogu biti kod nas nadprirodna bića životinske prirode iz slovenskog folklora, iz slovenske mitologije. I u najčešćem broju slučajeva su to zaista originalne kreacije koje onda obično mogu da posvedoče ne samo o autorskoj mašti, nego onome što ga zapravo najviše muči, jer dolazi direktno iz zida.
I kad sam se suočila sa raparagrafajima, zaista sam kao čitalac doživjela šok, onako iznenađenje i oduševljenje što je neko stvorio kod nas je zaista toliko originalan koncept čudovišta gde nije u pitanju samo to što su raparagrafaji ružni i što su oni zli i što se svojim žrtvama hrane ne samo fizički, ne samo tako što ih proteru, nego i njihovim emocijama, straha, patnje i užasa. Ali ono što je zaista jedinstveno jeste činjenica da se između majke i njenih mladunaca formira ta spona koja je Mina pomenula. Dakle, jedna neverovatno snažna slika odnosa između majke i deteta i nužnosti separacije tog procesa kroz koje svaka ta dijada deteta i roditelja mora da prođe. To nisam nikad videla u domaćoj fantastici, a boga mi ni u strani nije često. I da se to tako ogoljeno i tako drastično prikaže u jednoj knjizi koja je zaista za decu od recimo do 9 do 12 godina, to je onako jedinstven slučaj. Tad sam shvatila koliko je Mina Todorović jedan hrabar pisac koji se na sve živo usudio. I pritom, dakle, raparagrafaji koji se u ovoj knjizi pojavljaju, nisu samo životinje, nisu samo monstrumi, oni su i profilisani likovi, sve troje koje mi upoznamo imaju svako svoj karakter i Gamiž i njegova majka, pa čak i otac sa kojim se onako najmanje srećemo. I mislim da... Koji možda jeste otac, a možda i nije. Možda, da. I to sve takođe svedoči o toj ljubavi prema živim bićima i prema životinjima, tako u suprotnosti sa Lojsom. I u kojoj opet svedočili ljudski likovi, ne samo Dobrice Ljute, nego i Lidija Sergejevna. Da li sad možemo da čujemo nešto o brojnim ženskim likovima u Gamižu? Jer ne samo Rasadne Ranaja i ne samo Mikuš, već i raparagrafaj, koja je takođe ona prava destruktivna ženka, koja opet neverovatno opovrgava i dekonstruiše sva ona očekivanja koje imamo od ženskih čudovišta i od tih strašnih majki, počelo od one Grendelove majke u Beowulfu pa do danas. Ovde imamo taj neki otklon i odmak i ako može jedan spoiler, da čujemo nešto o njenoj vezi sa Rasadnom Ranajom. Pa, raparagrafajka koja je povezana sa Rasadnom Ranajom, ona do samog kraja ne zna da je dobila ime od čarobnice Pola Ranaje. I onog trenutka kad u stvari saznaš ime, bude ti prilično jasno da je ona sve ono rđavo što Rasadna Ranaja kao jedan kompletan lik bi trebalo da ima, međutim, taj deo je ostao u Pola Ranaje, a ovo drugo je ona razvila i zbog toga je postala izvanredno i moćna i dobra čarobnica pre nego što je bila Rasadna, zvala su je, pošto svaki čarobnik ima onaj prefiks ispred, ona je bila dobra Ranaja. Međutim, kako se vezala, kako se na nju prikrčala raparagrafajka, tako u stvari imaš jednu zajedničku osobu, jer njih dve su sve vreme zajedno. I to je ono njeno padanje u san, to je taj trenutak kada primat preuzima Pola Ranaja, onaj drugi deo, kada se budi sna, onda postaje ta izvanredna velikodušna čarobnica, međutim ona u sebi drži jedno čudovište i voli to čudovište. I mislim da je upravo ta stvar da zavoliš čudovište jedini način da ga držiš pod kontrolu. I ona uspeva da drži Pola Ranaje. Mislim, meni je taj njihov odnos bio strašno drag za pisanje. Inače, svaki put kada nešto pišem, ja kad legnem, ja činim se da se postavim kao posmatrač i onda slušam razgovori koji apsolutno neće ući u knjigu, pošalice, rečnik i na taj način stvaram likove. Kad sam radila Gamiža, u stvari nije u fokusu bio njihov odnos.
Mislim, je dobro sad da imaš Gamiža koji su od početka razvio od mladunca, ali to nije tako, znači, prosto sam pratila kako bi izgledalo. Nadam se da sam uspela dosledno da izgradim likove. Tu bismo mogli da provučemo ovaj projekat Gutenberg, pa onda je, znaš, onih šest podela ovih, kako ide radnje, može da bude samo uspon, može da bude samo pad, može da bude uspon pa pad i onda na kraju ide uspon pa pad, uspon ide tako. Međutim, ono što je bilo zanimljivo, to mi je muž ispričao da imaju i glavne podele glavnih junaka. Osam, je li tako beše, glavnih, i onda ima ovaj pod... Pod tipova. I sad mi kaže, ovo je zanimljiva priča, ja bih volila da svoje proverim junake kroz to. U ratovima Zvezda, Anakin i Darth Vader pripadaju istoj osmoj grupi. Znači, vrlo jeste dosledno, jeste očekivano bilo da bi pod određenim okolnostima Anakin stvarno mogao da postane. Bilo bi krajnje čudno, šizofreno da, na primer, Anakin bude osma, Darth Vader bude peta. Međutim, ovde je stvarno to jako dobro izveo. Ja se nadam da sam uspela dobro Gamiža da bi bio u istoj grupi. Dobro, Mikuš nije se mnogo ni menjala. E sad je pitanje za Ljutu i za Dobricu, da li bi oni ostali u toj svojoj grupi. Meni se čini da svi članovi ove grupe, koji, te družine koje ide i obavlja junačka dela, malo menjaju funkciju, menjaju se njihovi odnosi unutar grupe, menja se dinamika, ali oni ostaju verni sebi. I to je opet, možemo povezati sa još jednom ključnom temom, i Gamiža i Magme. U Magmi ima opet malo drugačiji izraz, a to je taj proces individuacije. Ja inače nisam sklona psihoanalitičkim tumačenjima književnosti, ali čini mi se da Gamiš i Magma naročito zaista negde traže jedan malo jungovski pristup, jer se vidi koliko je bitno i koliko se polaže zapravo na potrebu za ličnim identitetom i za njegovo formiranje. U Magmi tu imamo, sad već prelazimo na treću knjigu, ima jedan maltene komični podzapad, kada ti junaci menjaju tele i pokušavaju da pogode ko se u kome nalazi i kroz svoj trud i napor da imitiraju osobu u čijem se telu nalaze, ima smisla u kontekstu knjige, oni saznaju više i o sebi i o toj drugoj osobi. I na različite načine se taj motiv nalaže na sebe, tako što ćeš upoznavati i drugog, varira u celoj knjizi u tom, jel, fantastičnom kontekstu i sa različitih fantastičnim motivima. Sada, koliko je to bilo svesno, koliko je to bilo namerno? Pa ne mogu da kažem da jeste bilo namerno, stvarno. To je, istina je da to interesovanje kod mene vrlo dugo postoji, da je prosto isplivalo u Magmi, ali da je sad svesno bila ideja sa to ću uraditi da bi se to i to pokazalo, ne, to stvarno nije. Nekako se nametnulo samo po sebi da ako se ispremeštaju i ako počnu da shvataju one druge, da će nekako više početi i da poštuju. I neke svoje odlične osobine, a i neke tuđe, sjajne osobine. Evo, samo je to bila ideja i bila naravna ideja tog komičnog, da su svi otišli totalno pogrešno telo. Ali nije ono što jeste bilo namerno, to jeste stvaranje onih malih osoba koje rade do besvesti za nekog drugog. Isto tako, odraslih koji se nazivaju ovde posebni, koji su nekako više prošli, ne znam, skrajno, ta je ta njihova uloga, a meni je bila dosta bitna i tu jesam namerno stavila da su to, ajde da kažem, osobe koje su nagrađene u svom svetu. One imaju plastično drcanje, žive više u sivilu, imaju po neku boju, međutim, oduzeta im je glavna stvar koja je činjenica, koja je njima bitna, to je muzika. I
imam utisak da vrlo puno ljudi na ovom našem svetu živi na taj način, da misle da su na neki način nagrađeni, da se klanju plastičnim drvcima, da je oko njih šareniša, ono što bi bila ta pesma u njihovom životu, da je prosto oduzeti. I to jesam namerno radila, namerno sam radila neke stvari kroz svoje ekološke i tu znam da taj ekološki poklič malo smeta, međutim ja to ne mogu da odolim i moram da uvek stavim, jer nemamo prava kao vrsta da uništavamo zemlju na kojoj živimo. Eto, ti si već pomenula da je magma kompleksnija u odnosu na Mir svetova i na Gaviža, kompleksnija je na više nivoa, recimo na samom nivou zapada i zbog toga što se uvodi još jedan svet, koji međutim nije tako neiskoren i čist, naprotiv, on je upravo delo crnog maga, dakle to je svet koji je delo apsolutnog zla i koji pokazuje te distopijske crte sa kojima smo se susretali, recimo ovim omladinskim distopijama, vrlo popularnim poslednjih godina. Ali i on na kraju doživljava neko, koliko se to može reći, jel za planetu, iskupljenje, odnosno preobražaj i postaje bolji, koliko je to već moguće. Pa da, ja mnogo govorim, to je u knjigama svojim, barem da popravim stvari. I taj svet postaje bolji zahvaljujući trudu svih tih putnika i čarobnjaka i pisova i vilenjaka, da su uložili svoju energiju i svoja znanja, da od nečega što je bilo jako sumorno, vrlo nepravično naprave nešto lepše, što će samim tim dovesti posle i do nečeg pravednijeg, jer stvarno imam utisak da kad se i okružimo lepotom i kada nam je ona, da kao srećni ljudi radimo bolje i pravičnije stvari. Ako smo nesrećni, on vrlo često ne postajemo bolje nego gore. Tako da, srećno, to je dečja knjiga i onda sam sebi dala mogućnost da od nečega vrlo ružno napravim nešto što ja mislim da je dosta lepo na kraju iskreno. Da, i praktično ova knjiga u kojoj, osim što se razrešavaju uglavnom zapati koji su dotle vodili sve tri knjige, uključujući taj odnos između Njikoši, Dobrice i Jute, koji je bio onako na ivici ljubavnog trogla, ali onda taj ljubavni trogla ipak ponište na razočarenje nekih, a zadovoljstvo drugih. Čini mi se da je ono što je zaista bitno, jeste i to apoteoza, recimo Rasejane Ranaje, i jedna stvar koja zaista ovde postaje jasna, jasnije možda nego prethodne dve knjige, to je jedan od ključnih motiva koji se ponavljaju, jeste taj motiv emotivne veze i emotivne spone, koja je istovremeno može biti pogubna i spasonosna i od koje na kraju u magmi zavisi spasenje ne samo jednog, nego sva tri sveta. Pa da, to jeste, sad ja opet moram jednu, da kažem, malo epsku digresiju. Dok je pisana magma, već je bilo prilično jasno da društveni fakulteti gube trku sa tehničkim i naučnim fakultetima. Da savest koja je postala kroz tu vrstu obrazovanja, više svetu nije potrebno da gleda da se nekako skrajne, da se to gurne, da se ukine. Magma je tu negde objavljena kad su Japanci već objavili da ukidaju finansiranje fakulteta koji ne svedu društvene te smerove i humanističke nauke na minimum. Znači, 2015. godine se to dešava da ja pročitam u čudu da oni zapravo na državnim fakultetima, ovo koje država finansira, svode te smerove na minimum. I onda ne znam gde treba ovaj svet da ode. Jeste da je veoma važno
zaraditi par. Da je veoma važno imati proizvod. Međutim, mora da postoji ta neka savest i kroz Magmu je to sve vreme provejavalo da mora da postoji savest, da mora da postoji emocija i da je to jedino što se ne može kontrolisati i što se ne da tehnički opisati. Sad ja moram da kažem, ja vrlo volim matematiku, porodica mi uglavnom programersko-matematička, nemam ja ništa protiv tehničkih nauka, ono što imam protiv to je što se smišljeno etika proglašava nevažno, da je jedina važna stvar da li je nešto proizvod ili nije proizvod. I to mi u Magmi bilo važno. A to su svakako i vidi. Ništa, još je samo ostalo za četvrti deo koji sam počela da pišem, a to je kako bi... Piše četvrti deo? Pa počela sam ovdje da ga pišem, ima tu ozbiljnih manjkavosti, ali bit će ispravljeno kako bi društvo sa jednog savršenog sveta funkcionisalo na naš, koji nije zao svet, mislim, nego ima, prosto ima mnogo manje. Eto, to je. Ovo je bilo lepa vest i iznenađenje. E sad, ako možemo, sad malo da zaokružimo. Sam Vir svetova kao prvi teo je tokom godina doživao 4 izdanja. Kamiža, mislim, takođe ponovljen. Ima da, dva. Da kažem jedno i po, da. Jedno i po, da, Magma za sada jedno. Međutim, čini mi se da to možda čak i ne odražava pravi prijem koji se, i kako kažem, pravu fan bazu koja se tokom godina formirala, jer mislim, zaista postoji krug čitalaca koji su knjigu malo prenosili ono, iz ruke u ruku i da zaista sad već može da se računa na to da su tvoje knjige vrlo lepo prihvaćene i od strane širokog čitalaštva i od strane, hajde da kažemo, stručne javnosti, pošto postoje radovi koji se bave dečjom književnošću i u kojima Virovi imaju dosta značajno mesto. Ne samo moji, dakle ima više teoretičara koji dele moje mišljenje. Dakle, sad, da li postoji nešto, neki element recepcije koji bi ti izdvojila kao naročito drag ili kao naročito pogrešan? Sad je prava prilika da se požališ na nekog ko te je pogrešno shvatio. Ne, pa to uvek ima. Prvo sam doživjela, ja sam inače dosta povredim dosta kada mi neko izgrdi knjige. Prvo kad mi izašao Vir, to mi se javila žena preko izdavača. Ja sam rekla, možete slobodno da date moj broj telefona, jer nisu mogli ljudi da dođu do knjige i onda su me zvali da pitaju da mi se, javila mi se jedna mama da mi izgrdi što se bavim fantastikom. I kakav je to način, umjesto da njeno dete čita nešto u realitetu, da li ja smatram da je to u redu ili nije u redu, to me je vrlo pogodilo. Kad mi se javilo i onda sam, dobro, jesam nešto odgovorila da ni Hamlet nije u realitetu, tu se pojavljaju duh, pa sigurno neće posle zabraniti detetu da čita kad dođe u te godine, ali vrlo dugo sam se raspravila sa njom u mislima. To je, mnogo me je bilo nasekirala, ali, kažem, ljudi drugačije doživljavaju nego što sam ja zamislila, međutim, mislim da je to normalno. Da svakoj knjizi koju god da pročitaš, pridodaš nešto svoje i tebi to znači, ne mora da je pisac to uopšte htjela da kaže, ali ako tebi to znači, to je samo ko sebi lepo. Mislim, ja znam za sebe da sam nekim stvarima pridodala, pa sam posle shvatila da je pisac objasnio da uopšte to ne misli. Tako da ne mogu da kažem ništa što se toga tiče, da mi je, ne znam, neko pogrešno shvatio, jedino kažem, ne volim baš te grdnje. Ako nećeš da čitaš, ako ne voliš fantastiku, pa to je potpuno u redu, samo možeš da se javiš da mi grdiš. Ono što je sada mogu da potvrdim, to je da izlazi celokupna trilogija, da će Klet izdati, da, da će izdati sve tri knjige, vrlo verovatno tiražu po 1000 primjeraka, što je sad za naše uslove veliki tiraž.
i nadam se da će doći do biblioteka, što bi meni bilo u stvari važno da prosto da mogu deca da uzimu iz biblioteke i da čitaju. Jer već postoji u gradskim, čini mi se, bibliotekama, možda i u republičkim, ne mogu da se setim, mislim da je u gradskim. Vidi, otišao u otlog. Aha, 180 i nešto primjera, kao svim javnim bibliotekama u Srbiji se nalazi Bibliotek. Da, da, on je, znači... U republičkom otlogu je. U republičkom, da, u gradskom nije, za gradski nije bio ponuđen, ali kažem, on postoji u bibliotekama, ali bih sad volila, je šansa velika da budu u školskim bibliotekama, a to deca lakše uzimaju i lakše čitaju. I istine da su u našoj zemlji potrebna deca koja čitaju i koja razmišlja koja su drugačije niče stvarno. Eto, to je sad novost koju sam preko sinoć saznala da će biti. I konačno htjela sam za kraj da pomenem kako se sada situacija znatno promenila od 2003. U tom pogledu što sada postoji ipak znatno više pisaca koji pišu i objavljuju epsku fantastiku ili uopšte žanrovsku fantastiku namenjenu deci, dakle ne samo omladini, ne samo odraslima. Neki, mislim da uglavnom još niko nema zaokružen ciklus. Tako Ivana Nešić, na primjer, ima prve dve knjige, trilogije. Nebojša Petković, ili kako on je počeo da objavljuje tetralogiju. Završio. Za godinu dana, svaki... Za godinu dana je, ok, dakle imamo čak i tetralogiju već. Tako da ima još, recimo, Penevski, Zoran, je napisao do sada dva romana fantastične, ali to je već urbana fantastika, kada kažemo o devojčici Sari, to je takođe vrlo jedan zanimljiv pristup fantastičnom elementu. Pa prosto, kako ti sad doživljavaš svoje mesto među tim različitim autorima fantastike za decu? Pa, ne znam, to je onako kada ti neko pokaže sliku i kaže, jel da ličiš? Ja ne mogu da nađem, ja uglavnom vidim koje su razlike. Stvarno ovde ima pisaca, apsolutno, čak ni među njima ne vidimo mnogo sličnosti. Što se epske fantastike tiče, tu postoji određeni obrazac koji se prati, a to je da se dosta unosi nacionalne neke istorije i mita u našu epsku fantastiku. I to sam viđala u mnogim knjigama, mnogih autora. Meni to nije bilo toliko blisko, jeste mi bilo blisko da dodam bajke, i to ne samo naše, pre svega naše bajke slovenske, ali je bilo i iz 1001. noći, ne znam, bilo je razno raznih uzora koji su uticali na to. Ne mogu da kažem da je bio presudan taj, da kažeš, kosovski mit ili predkosovski, ne znam, da to nisam stavio u knjigi i neću. Mislim, sve mogu povuditi. Dobro, za kraj još dve stvari. Kao prvo, čuli smo sad jedan deo planova o četvrtom delu. Da li postoji još nešto osim toga što bih htjela da podeliš sa nama? I kao drugo, da li ima još nešto što bih volala da kažeš, što smo propustile da pomenemo večeras? Pa ništa, mislim da smo uglavnom o ovim knjigama pričali. Što se tiče tih priča za odrasle, one jesu potpuno drugačije, zato se i potpisujem drugačije. Da deca ne bi uzimala nešto što njima ne može da bude blisko. Ovde sam Mina Todorović, kako se inače zovem, a za decu postoji to Mina D. Todorović, da ti mi jasno odlim rukopise, to jest knjige za odrasle u publiku i za decu. Imaju dve dečje knjige, u stvari jedna izdata i druga koja treba uskoro da bude izdata, koja je praktična u realitetu, pri čemu si ti primetila da taj glavni ženski lik opet je vrlo bajkovit. Uslovno realističan, da. Da, i našto sam ti ja odgovorila da je idiot. Knez Miškin, isto tako, u jednoj vrlo realističnoj knjizi, vrlo bajkovit. Mislim, je ono nedostižan ideal. Tako da, mislim, eto,
u tom smislu jeste realitet priča. Ništa drugo, to. Ja ti se mnogo zahvaljujem i sad hvala, ako neko iz publike ima pitanja, da se javi. Izvolite. Tamo sam htio da pohvalim, ne te govorim, tamo sam htio da pohvalim to srednje slovo, jer ja mnogo cenim srednje slovo i svačije minulo, pa i svom. Srednje slovo je i poznato onim koji rade u bibliotekama, pa evo, baš sam i razgovarao sa nekim koji rade u ovoj biblioteci nad njima. Veoma važno srednje slovo, ni godina rođenja da bi razlikovali ko je ko, posle 50, 100, 150 godina pojavi se dva ista imena. I šta se te umri? Kad vi, međutim, kažete da srednje slovo koristite samo kad je knjiga za decu, a kad je za odrasle, onda je bez tog D. Jeste, znate zašto? Zato što za sada postoji Nina Todorović jedna koja je neka starlet ili tako nešto. I onda neka Nina Todorović koja je čini mi se novinar, ali se bavi poljoprivredom ili tako, i ako neko već traži knjigu Nina Todorović, nema je, mada nije retko ni ime ni prezime, ali još uvek nema. Plus treba razmišljati o sledećih 100, 200, 300 godina, bit će još Nina Todorović. Pa znate šta, kamo sreće da stvarno za jedno 100, 200, 300 godina neki čita te knjige, ja ću biti zadovoljna, nek me povrkaju. Sad jedan čovjek koji ovde sedi tačno do mene, tvrdi, ja apsolutno se ogađam, on kaže da ste vi napisali jedan čisto naučno-fantastičan roman, science fiction. Ko je to izmislio? Očigledno da je neko ko je izmislio, ali nije objavljeno, a sad ja to ništa s tim, to je on rekao. Ništa, hvala. Hvala vam. Ništa, ja vam se zahvaljujem svima, tebi Tijana, hvala stvarno za ovo druženje, bilo je mnogo, mnogo prijatno. Ne, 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 ću ja to sve. Evo, starlete i sveš nimo, nisi problem. Ja se zahvaljujem. Malo samo najavo za promenu u programu, budući da Aković je zamolio da napravimo jednu permutaciju. Goran će završiti ciklus 12. Tako da, to je potvrđeno i sa Ljiljanom Pešikan koja će razgovarati sa njim, a prosto ta dva posljednja termina, 14. i 15. su zamenjeni. Ako gledate u programu koji je ili na internetu ili u ovom štampanom programu, da znate šta će biti iduće sredine. Ja vam se zahvaljujem. I pozivam vas da sada već po tradiciji napravimo i fotografiju i današnjeg susreta, da sa našom gošćom u arhivi već fotografija koje smo, nismo od samog početka tu tradiciju uveli, ali to je već dobra tradicija i mislim da bi bilo lepo da se slikamo. Hvala vam.